U Novom Sadu od 21. do 26. novembra bit će održan Srbija Fashion Week. Od etna do glamura, novinarka i kreatorka Silvana Tošić iz Pirota predstavit će svoju modnu liniju Etno Glamur. Izrada modnih komada je uveliko u toku. Radimo na jednom kaputu, rekla bih kaput mantil svečani, i ja sam ga nazvala kraljica. To je radni naziv, ali kod mene sve što bude radni naziv kasnije tako i ostane, jer nemam vremena da se time bavim, a i nekako prva asocijacija koja mi padne tako na pamet. Zašto kraljičin? U stvari, kaput će se zvati kraljica. Zašto? Zato što je ovo kraljevsko plava boja. Ovo je šara, poznata pirotska kraljičin rukav, i onda je meni to prosto bilo normalno da se čitav kaput zove kraljica. Ja se nadam da će i Ljilja to sve lepo upakovati, to deluje kraljevski, i to će biti recimo jedan od novih modela s kojim ću se predstaviti. Ideje ne nedostaju, kaže Silvana. Posetioci Srbija Fashion Weeka videće desetak kreacija. Pored odevnih predmeta, Silvana predstavlja i kolekciju torbi. S obzirom na to da su moje kreacije višeslojne, imaću recimo možda neki kombinezon od lana, pa onda od ozgo dugi mantil i tako nešto, bit će haljina ispod recimo, pa kaput i par onih svečanih haljina koje sam imala sada na poslednjoj modnoj reviji u okviru Pirotskog kulturnog leta. Ali samo mogu da kažem da je meni veliko zadovoljstvo što ću se uopšte naći u tom poznatom okruženju, u tom modnom svetu. Zaista je to za mene nešto novo. Nadam se da ću predstavljati Pirot na jedan dostojan način. Ja ću dati sve od sebe. U susret predstojećoj reviji, užurbana atmosfera u krojačkoj radnji. Treba tu puno vremena, znači da se to sve osmisli, nacrta, iskroji, podlepi, sašije, isproba da to bude kako treba. Znači ona traži da to stoji savršeno i kao i sve mušterije. Sve mora da bude savršeno. Kreacije Silvane Tošić širom Srbije nose nostalgični Piroćanci, ali i poznate ličnosti iz sveta filma, sporta, muzike i diplomatije. Tošićeva ističe da je, kao i do sada, najveću finansijsku podršku imala od lokalne samouprave Pirota.